हम इसके ब्रिगेड हैं, गैंड हैं, या तो युगिन ताद हैं, हम इसके ब्रिगेड हैं, या तो युगिन ताद हैं, मैं हैं, मुगुसेंट हैं, अकुनी सिस्नी मियो कारे पोनिच, नहीं हम जबूदा ज़्यादा, तो ए पॉइंट, ए वो ये जने, ए उस, ए वो ये जने पर मेरे, तो इस, तो उन्हें सुपर इच्छा Zašto se zove pored sebe, a niste pored mene? To je meni nije jasno. Što vi mislite, drugarice, o porničima, kad bi ja snimio pornić, da li bi se gledanost porasla? Pošto me samo ljudi prate. Pratim te, kako kaže onaj Doše Breski. Pratim te, gdje? Do WC-a ili do kuhinje? Pratim te, meni žao Tošeta što je poginuo, a on imao barem neku sudbinu. Dobru. A ja i ja imam kurac o sudbine i jebi ga. Tako ti je to. Sve što je lepo kratko traje. Viš, i ova se okrenula od mene. Viš, nisam joj interesantan. Da sam Pink Records, ono bi pohvitala zemljom. I tako, drugarice, kad bi ti dala 1 000 000 eura, ono išla, ne tes. Potpišeš ugovor, samo tapšeš, tamo dobiješ 1000 dinara. A ovako ja ne mogu da imam 1000 dinara, nemam. A ti neće da me podržiš siromaka sa puno maha, jebi ga, kada ću ti ja? Eki, baš ste kvarni. Kvarni of the Uraj! Kvarni of the Uraj! Kvarni of the Uraj! Kvarni of the Uraj! Mora bude kvaran! Kvarni of the Uraj! Grizi, grizi! Grizi, Adam! Grizi, grizi! Grizi, kao onaj kad grize ono! Kad uzme ajkula, pa kad ugrize kokošku. Kako može kokoška da pobedi ajkulu? Ne može. Kokoška je, znači kad ajkula krene prema kokoški, kokoška je izgubila. Znajem. Viš kakvi ste vi? Znajem. Znači, to je to. Znači, moraš da platiš kad se snima sport. Neki od nekog pevača, vi ste tu ženske jer imate, jer vas platio 100 evra. Ja, imate sportove. Cijelo dan snimate jednu scenu i vi čekate onda se ponavljate jednu scenu. Razumeš? A kad sam ja tu, neće da me podržite. Nego kao, ja moram da ga podržim tog, ne spatu, ne spatu. A on cijelo dan snima jednu scenu, cijelo dan, e. Cijelo dan te drži i ti kažeš da je dobar čovjek, plemenit. I ništa ti nije dao, dao ti je sandvič. A on je uzao pare, zajebala se i ta firma što te dečko taj što snima, on radi za firmu, ima profesionalnu kameru i neće džabe da snima nego za 300 evra. Pa si 300 evra uzme što snima spot. I mora montaža. Jebi ga, niko neće montažu da pravi za dž. Jebi ga. Tako ti je, to ti je materijalni svijet. Nemaš ti nikoga ovdje da ti neko podrži, da ti kaže nešto. Lepa reč, gozana vrata otvara. E tako. A gdje je ovdje lepa reč? Niko ne govori sa mnom. A ono kao, a kriminalce podržavate, to je interesantno. I kriminalci imaju pare. A vi kažete, još se smijete patrijarhu Pavlu. Pa kako vas nije sramota? On je jedini patrijarh koji je bio normalan. A vi se smijete da što nije telo da bude korumpiran. To je poenta. Tako je. Znači, onaj koji je krao, on je dobar pop. Jeste vidjeli popovi kako imaju lepe ona kola, crna. Crna kola. Znači, imaju sve. I ti kažeš da je pošten pop. A ja ga ne bi primao u kuću, nema šanse. Što je pop, đavo, satana. Više nisu popovi što su bili. A i oni kad krste dete, 100 evra. Šta, pa Bog je svuda, što ja moram krstim dete baš kod popa. Ma baš vam briga. Pop radi za mafiju, a ja radim za Boga. Nije to isto, nema šanse. Nema šanse, viš kako smo svi. Kad ti treba voda, druže, neće ti niko dao vodu iz vodovoda. To je odavde. Nema šanse. Pa sandvič ne bi ti dali, pa parizer 200 grama. Ne bi ti dali majonez, 200 grama majoneza, pola leba i 100 grama parizera. Nije mnogo, ali ne bi ti dali. A sede djavolima tamo, razumeš, na Pinku, ovo ono, trče, imaju velike studije, ovo ono. Ali jebi ga.
kaže, lepo sam je rekao, tvorni opstaju. Mi, Božija deca, ne možemo da opstanemo od đavola, jer đavo samo radi trule stvari. A ljudi vole trule stvari, a nema veze što im sreću kvari. A viš kakvi su ovi ljudi. Nema ni ljubavi, nema, sve se kriju, sramota im da kažu istinu o sebi i drugima, jer kao, osramotit će se. Pa najlakše je ćutati, to je najlakše. A kad treba da kažeš, ti ćutiš. Meni se to ne sviđa.